Dragi prijatelji, želim da vas obavestim da će idući vikend 11. i 12. maja 2024. godine prema ovom paganskom kalendaru biti organizovan najveći kulturni događaj u godini. Postoji nekoliko najvećih kulturnih događaja, ovo je jedan od njih koji se ne održava svake godine u Beogradu, a ove godine će se održati u Beogradu. U pitanju je festival ili takmičenje najboljih svetskih guslara. Znači, guslari iz svih zemalja sveta će doći, to će biti zaista jedna plejada najvećih šampiona, ljudi koji pevaju o moralu, o junaštvu, o pobožnosti, o požrtvovnosti, tako da na jednom mestu moćete da vidite stvarno prave šampione, promocije kulture, morala, pobožnosti na jedan uzvišeni način. Jedno je kad to slušate na video, a drugo je kad slušate uživo, to je jedan potpuno drugačiji događaj. Dakle, polufinale će biti održano u subotu 11. maja, a finale u nedelju 12. maja u 19 sati. Polufinale će biti u kulturnom Centru za kulturu Ostružnica, to je deo Beograda, a finale u Domu kulture na Novom Beogradu. U opisu videa imate link sa svim podacima. Možete taj flyer da prosledite svojim prijateljima da svi dođu. Ali ono što možete dodatno da učinite ako želite, jeste da budete deo organizacije ovog grandioznog skupa koji organizuje ove godine škola Gusala Sandić na čelu sa svojim osnivačem profesorom Vukovicom Sandićem, čuvenim guslarom i profesorom istorije. Dakle, škola Gusala Sandić organizuje ovaj monumentalni i grandiozni događaj i škola Gusala Sandić finansira celu ovu priču. Tako da, dragi prijatelji, možete skromnom donacijom od 5 evra, od 10 evra, ko ima više, svaki dinar i svaki evro mnogo znači, da pomognete školi Gusala Sandić da finansijski može da iznese ovu organizaciju. U opisu videa imate instrukcije za uplatu u dinarima, u evrima, za uplatu preko PayPala, preko Western Uniona. Svaka donacija puno znači, svaki dinar, svaki evro, jer Vukovica Sandić i njegova škola to finansiraju iz svog džepa, tako da nigde se vaše ime neće spomenuti da ste bili donatori, ali će vaše ime biti zapisano na nebesima, jer ste pomogli, eto, sa dve pare ili dve lepte, kao što je dala ona udovica kada je došla u hram, pa je Isus pohvalio, tako i vi možete sa nekim skromnim sredstvima da budete organizator i da pomognete ovaj grandiozni događaj. Dakle, pozivam vas da dođete na ovu veliku svečnost, da se ohrabrite, da čujete nešto što nikad u životu niste čuli ako niste do sad bili na festivalima najboljih guslara. I eto, pozivam vas da pomognete ovaj veliki projekat, da pomognete našem bratu Vukojici i školi Gusala Sandić koji su uzeli na sebe veliki teret i veliku obavezu i veliku čast, jer ne može svako da organizuje ovako nešto. Tako da, eto, pozivam vas da dođete, da podelite ovu reklamu svojim prijateljima i da, ako ste u mogućnosti, budete deo organizacije tako što ćete nekim skromnim novčanim sredstvima da pomognete organizaciju ovog velikog događaja. Pozdrav!